Evo komšinice iz 23. bloka. Brani, evo komšinice iz 23. bloka. Imaju one dušu. Brani, simpatične i pozitivne. I svi treba budete kao i oni. Brani. Kako ste vi ovako? Evo, drugarice su tu. A ti, drugarice, kako si ti? E, učiš školu, učiš, a? Sada si u srednjoj, ja? Nisam, i dalje sam u osnovi. Aha, vi? A vidiš kako? Napreduješ. Još malo bi ne meni nekad u školu da dođeš. Ja sam iz Trgovačke, znaš, dođeš tamo, meni lepo u školu. Trgovačka si? Koji si raz? Prvi? Evo, Trgovačka prva. A ti? Ja sam u osmi. A, vidiš, napreduješ. Napredu. I šta ćeš poslije da radiš? Idem u što upadem. A šta ćeš poslije ono kad završiš tu to? Ne znam. Ne znaš još, nisi ti. Hoćeš kod njih, ko ona, turističku, a? Da budeš turista. Da. Turizam. Ona ne ide u Trgovačku. U Trgovačku, da. A šta? A šta ćeš ti kad bude poslije te Trgovačke, šta ćeš onda? Ja znam, pa vidjet ću. Ne znaš što još uvijek? Da. A ti, koji ćeš ti smer, ono, srednja? Ne znam. Još nisi se... Hvala će kod mene, brate, dođe. Ti dođi u Trgovačku. Hoće. Budi Trgovac. Trgovac. Za kasom. Za kasom. Mlada, lepa i pred njom je budućnost. Brani. Future. Dobre, kao ne biš vidjeti da si imaš... A ti? Ja ću u Trgovačku isti. Evo onaj trgovac i budući. Evo ona će radi u Maksi. Će u Maksi da radi. Neće u Maksi da radi, neće upisati trgovac. E da, trgovac, pa to da. Ja sam trgovinski tehničar. Trgovinski tehničar, šta će to znači? A nema. Brani! Kada da šminke me snimaš. Bez šminke? Evo, ja nisam se šminko, pa dobro mi je. ja se ne puderišem. Dani, to je to, a? Jes, da. Ajde, pozdravljam sve i... Ćao. Ovo su moje komšinice iz 23. bloka. Ćao. Ajde, čao. Ćao. Dani.